smo veoma zati smisao projekta Gradovi u fokusu je da se pređe sa reči na dela u pogledu velike teme koja se često i decenijama pominja, to je decentralizacija kulturne politike. Konkurs Gradovi u fokusu jeste prilika da se mnoge takozvano pogrešno nazivane male sredine u kulturi, nema velikih i malih sredina, to je opšta zajednička kulturna sredina, ali da se takve sredine tako nazivane pomognu kroz jedan organizovan konkurs gde su sredstva namijenjena upravo tim projektima. Prema tome, mi smo prezadovoljni rezultatima tih projekata, tog projekta prezadovoljni smo agilnošću lokalnih samouprava. Žao nam je što nemamo više sredstava za konkurs, ali nadamo se da ćemo u budžetu sledeće godine dobiti još neka dodatna sredstva. Jednostavno iz godine u godinu moramo da povećavamo, negde gradimo nove, negde obnavljamo stare kapacitete za kulturni život u Srbiji i tu praktično, kao što sam već i danas rekao, čini mi se, duh kulture i kulturni život mora da prožima svaki deo naše države. On nije namenjen prestonici, niti velikim gradovima, niti bogatim sredinama, jednostavno kultura pripada svima. Svaki kutak u Srbiji je izbor kulture i kulturne tradicije i kulturnih potencijala i mi se kroz konkurs Gradovi u fokusu jednim delom i na taj način trudimo tu činjenicu, uvažavamo i podržavamo.